25 meni već nije dobro, ne znam gde sam. Ne znam da sam pošla ili... Slaviš s nekim godinu dana, pa koju godinu dana? 5 godina. Bolje nazad. Tako da, očigledno, ja sad očekujem majke mi do kraja realite da će onda kaže, pa ja nju ne poznajem, ona ništa nije moja žena. Majke mi, koliko je krenulo, znaš ono, ja ne znam više šta će čovjek da zna. Meni nije problem da kažem, ja ne onda rekla da ja kažem, brate, istinu, brate, kako jeste. Pa bilo bi glupo da kažem sad, da kažem, bilo je ovako, bilo je ovako, ali kažem mi šta je valjalo. A očigledno, kod nas ništa nije valjalo s njegove strane kad gledaš. Možda god kažem, naravno, ništa nije valjalo. Nismo se ni zabavljali nikada. Mi smo bili u kombinaciji jednom godišnje, ne razumem šta. Tako ispada. Znači, ja ne znam više šta mogu da dočekam do ove gluposti.